Poštovani članovi odbora, cenjeni gosti, otvaram 9. sednicu Odbora za zdravlje i porodicu. Sednici odbora prisustvuje državni sekretar dr. Meho Mahmutović, kojeg srdačno pozdravljam. Konstatujem da na ovoj sednici odbora prisustvuje 11 članova odbora i da postoji kvorum koji je potreban za rad i odlučivanje. Dnevni red je predložen u sazivu sednice. Da li neko od članova odbora ima predlog za izmenu ili dopunu predloženog dnevnog reda? Pošto nema predloga, stavljam na glasanje predloženi dnevni red. Ko je za, da se izjasnimo. Zaključujem glasanje. Za se izjasnilo 10 članova odbora, nije glasao jedan član. Konstatujem da je odbor usvojio sledeći dnevni red. Tačka 1. Razmatranje informacije o radu Ministarstva zdravlja za period januar-mart 2016. godine i za period april-jun 2016. godine. Tačka 2. Razmatranje informacije o radu Ministarstva zdravlja za period jul-septembar 2016. godine. Tačka 3. Razmatranje informacije o radu Ministarstva zdravlja za period oktobar-decembar 2016. godine. Tačka 4. Razmatranje predstavki građana i organizacija. I tačka 5. Razno. Dostavljeni su vam zapisnici 7. i 8. sednice odbora koji su održane 20. i 24. aprila 2017. godine. Da li ima primedbi na zapisnik? Pošto nema primedbi, stavljam na glasanje zapisnik 7. sednice odbora. Ko je za? Zaključujem glasanje. Konstatujem da je 10 članova odbora glasalo za zapisnik, jedan nije glasao. Konstatujem da je odbor usvojio zapisnik 7. sednice odbora. Bez primedbi. Stavljam na glasanje zapisnik 8. sednice odbora. Ko je za? Zaključujem glasanje. Konstatujem da je za zapisnik glasalo 10 članova odbora, jedan član nije glasao. Konstatujem da je odbor usvojio zapisnik 8. sednice odbora bez primedbi. Prelazimo na rad prema utvrđenom dnevnom redu. Pre prelaska na rad prema utvrđenom dnevnom redu, predlažem na osnovu člana 76 Poslovnika Narodne skupštine da se o prve tri tačke dnevnog reda vodi zajednički pretres, s obzirom na to da je sve tri informacije podnelo Ministarstvo zdravlja, ali da se odnose samo na različite periode. I molim da se o ovom mom predlogu izjasnimo. Oprostite, mogu ja pre toga nešto da samo kažem tim povodom? Izvolite. Javite se za reč. Javila sam se. Hvala. U principu nemam ništa protiv da se objedini rasprava o ove tri tačke dnevnog reda, da možemo da poredimo ova četiri izveštaja za četiri kvartala o radu ministarstva, ali imam jedan problem, predsedavajući, a to je da u slučaju da ovo ostanu tri tačke dnevnog reda, koje nisu objedinjene, ja imam pravo po 10 minuta da raspravljam o svakoj, znači 30 minuta. U slučaju da ih objedinimo, moje vreme za raspravu spada na 10 minuta. E sad, meni ne treba 30 minuta, ali ukoliko mi zatreba neki minut preko 10, ako možemo da se dogovorimo, da, pošto ste vi vrlo uviđavni i poštujete poslovnik, usput želim samo da vas pohvalim, što je ova sednica odbora zakazana u ponedeljak, kako poslovnik i propisuje, vi znate da sam ja to ranije zamerala, bila sam vrlo prijatno iznenađena. U tom smislu, htela sam samo da zamolim, eto, da se ne držimo striktno tih 10 minuta, ako pretekne 12-13, da nas ne prekidate u raspravi. Ne samo mene, nego nadam se da će i drugi narodni poslanici učestvovati. Hvala. Ja vam se zahvaljujem. Ja se zaista trudim da vodim odbor tako da pre svega poštujem poslovnik o radu, ali isto tako znate da sam i zaista tolerantan čovek i uviđavan. U svakom slučaju, ako je započeta neka misao, svakako da ću dozvoliti i da se ona završi.
pošto nema više prijavljenih za reč, molim da se o ovom predlogu, dakle, izjasnimo. Otvorite glasanje. Zaključujem glasanje. Konstatujem da je 11 članova odbora glasalo za i da jedan član odbora nije glasao. Dakle, konstatujem da je predlog usvojen. Podsećam da prema članu 229 Poslovnika Narodne skupštine ministar informiše nadležni odbor o radu ministarstva jednom u tri meseca. Na sednici odbora pitanja ministra u podnetoj informaciji mogu da postavljaju članovi nadležnog odbora i ovlašćeni predstavnik poslaničke grupe koja nema člana u tom odboru. O zaključcima odbora, povodom donete informacije, odbor podnosi izveštaj Narodnoj skupštini. Na ovaj način, odbor ostvaruje svoju kontrolnu ulogu nad radom izvršne vlasti. Reč ima državni sekretar, dr. Meho Mahmutović. Izvinite, ja imam povredu poslovnika pre toga. Ako može, molim. Javila se. Izvolite. Hvala. Drago mi je da ste pročitali ovaj član 229. Ja mislim da je on povređen. Pročitaću ponovo. Kaže u stavu 1. Ministar informiše nadležni odbor Narodne skupštine o radu ministarstva jednom u tri meseca, a na sednici odbora pitanja ministru mogu da postavljaju članovi nadležnog odbora. Evo nas na sednici odbora, ja sam član odbora, spremna sam da postavim pitanja ministru, ministra nema. Molim vas, gde je ministar? Zašto nema ministra? Ovde se ne kaže, izuzetno državni sekretar može da glumi ministra, ovde se ne kaže po pravilu ministar informiše nadležni odbor, što su mi umeđu vremenu pravnici objasnili da po pravilu znači možda Buda ne mora da znači. Znači ovde vrlo jasno kaže ministar informiše nadležni odbor i to jednom u tri meseca. Molim vas, mi smo u julu mesecu 2017. godine, mi bi sad trebalo da raspravljamo o kvartalnom izveštaju za drugi kvartal 2017. Nama su na programu četiri izveštaje iz 2016. koji više uopšte nisu ni aktuelni. Izveštaje, to jest informacije o radu za 2017. za prva dva kvartala nismo uopšte ni dobili. Čitajući ove izveštaje vidi se da je mnoge ove informacije su zastarale. Iz medija saznajemo neke druge stvari. E sad, pošto član poslovnika 103 stav 5 kaže da ako predsedavajući smatra da je povreda učinjena, onda treba tu povredu da otkloni. Drugim rečima, da se raziđemo za danas dok ne dođe ministar. A ako smatra da povreda nije učinjena, mora da da objašnjenje. Živa nisam od radoznalosti da čujem objašnjenje ukoliko predsedavajući smatra da ovo nije povreda poslovnika. Hvala. Ja vam se zahvaljujem, dakle, na sugestiji, a s druge strane, smatram da nisam prekršio poslovnik upravo iz razloga što državni sekretar predstavlja neposrednog zamenika ministra, dakle, i on ima ovlašćenje da u ime ministra, dakle, odgovori na sva ona pitanja koja svi ovde danas zajedno budemo postavljali. Tako da, ako želite, možemo se izjasniti u danu, dakle, kada se odlučuje o povredi poslovnika, da se Skupština na taj način izjasni da li je prekršen ili ne. Hvala puno. Uz to, samo ću vam reći da je svaka informacija kvartalna koja je stigla iz Ministarstva zdravlja potpisana upravo od strane ministra zdravlja, dakle, a uz to i ministar je taj koji ovlašćuje svoje saradnike, odnosno zamenika ministra, državnog sekretara, da u njegovo ime i bude prisutan ovde danas. Reč ima državni sekretar, dr. Meho Mahmutović. Izvolite. Zahvaljujem, gospodine predsedavajući. Članovi Skupštinskog odbora za zdravstvo, prenosim vam pozdrave gospodina ministra i Ministarstva zdravlja. Zaista mi je veliko zadovoljstvo što danas imam priliku da u ime Ministarstva zdravlja budem ovde sa vama, u ime ministra gospodina Zlatibora Lončara i u svoje lično ime da
podnesem izveštaj o radu Ministarstva zdravlja za proteklu 2016. godinu. Mislim da je Ministarstvo zdravlja ponosno na ono što smo tokom 2016. učinili u oblasti zdravstva, jer zaista i na mnogim skupovima na kojima sam imao prilike da prisustvujem i sa lekarima i sa saradnicima u oblasti zdravstva, mogu sa ponosom da kažem da smo za kratak vremenski period učinili ozbiljne pomake ka boljem u poslednjih nekoliko godina u oblasti zdravstva. Naravno, to bi moglo da se, pre nego što pređemo uopšte na ovo, kad mi dozvolite da izveštaj kažem, hteo sam jedan kratak uvod samo da vam kažem, nešto što govorim stalno i svojim kolegama, lekarima. Imam pravo o tome da pričam, jer sam dugo vremena bio gradonačelnik, dakle, vodio sam lokalnu samoupravu, u dva mandata pre toga sam vodio i bolnicu, tako da znam, dugo sam u politici kako je nekad bilo, a kako je danas, i s pravom mogu da pričam o ovoj oblasti veoma odgovorno, tačno i dobro. Dakle, mi smo išli u neka tri pravca. Prvi pravac je bio da pacijenti imaju gde da se leče, a doktori da imaju gde da rade, a to je bila infrastruktura i izgradnja nekih objekata, a ti objekti su bolnice. Svi vi prisutni, a i oni sa kojima sam imao prilike da razgovaram, mogu s pravom da ih pitam da li se sećate kada je zadnja neka bolnica ili bolnička zgrada u ovoj zemlji pravljena. Ja imam 50 godina i za ovih 50 godina tačno znam kad je koja zadnja bolnica u ovoj zemlji pravljena, a mi ćemo i danas, a pričali smo i u prethodnom periodu, pričati o izgradnji novih bolnica, rekonstrukciji postojeći, izgradnji kliničkih centara, dakle da bi naši pacijenti imali gde da se leče, a naši doktori da imaju gde da rade. Paralelno sa tim je učinjeno puno toga u kupovini nove opreme. Ta nova oprema služi da naši doktori imaju sa čim da rade, a da naši pacijenti imaju sa čim da budu lečeni. I vidjet ćete i u izveštaju, a čuli ste to i ranije, da je kupljeno mnogo medicinske, kvalitetne medicinske opreme. I treći pravac je bio ko će da radi sa tom opremom, ko će da leči te naše pacijente, tako da smo za jedan kratak vremenski period primili dosta novog medicinskog kadra i uputili više od 5000 doktora na specijalizacije i subspecijalizacije. I ono što je bitno da je naš zdravstveni sistem, a to je merljivo uporedivo, do pre nekoliko godina bio rangiran na poslednjem mestu od članova komisije koja je rangirala evropske zemlje, evropsko zdravstvo, kako oni koji su članovi Evropske unije, tako i oni koji nisu članovi Evropske unije. I mene je lično kao doktora dugo vremena bilo sramota što smo bili na zadnjem mestu. Sad s ponosom mogu da kažem da smo bolje plasirani od iste te komisije, od istih ljudi koji su članovi te komisije, bolje smo rangirani i plasirani od 8 članica Evropske unije, a da ne govorim o onim koji nisu članovi Evropske unije. Toliko o tom uvodnom delu, šta je za kratko vreme urađeno, dakle da smo od iste komisije koja je rangirala, koja je nezavisna, rangirala je ovo što je ovo Ministarstvo zdravlja radilo i pomerilo nas i stavilo nas na lestvicu sa potencijalom da to samo raste, a nikako da pada to mesto koje je trenutno zauzimalo. Predsedavajući, ako dozvolite, ja bih pročitao izveštaj o, odnosno informaciju o radu za period 1.1. do 31.3.2016. godine. Probaću da brzo čitam, a onda možemo i ove ostale izveštaje. Naravno, ako želite, što se mene tiče... Pa ja vam, pošto ste rekli da glumim ministre, ja nemam nameru nikog da glumim, ja pričam u svoje lično ime, tako da slobodno ako treba ja mogu da vam pročitam, ja mislim da je informacija data već, tako je, članovim odbora ovde može tačno da se vidi koji su to sve radovi rađeni. Ja namerno u uvodu nisam pričao o donošenju zakona, pravilnika, uredbi, šta su to normativni, šta je pravni deo koji je
i Skupština Srbije i Vlada Republike Srbije i akti koje je ministar lično potpisivao, šta su sektori naši pojedinačno radili, šta smo radili u oblasti organizacije, šta je radila biomedicina, šta je radilo javno zdravlje, šta je radio sektor za međunarodnu saradnju, šta je rađeno sa projektima u koje smo sve projekte uključeni, zašto, i to mogu da pričam, zašto recimo ta ista Evropska investiciona banka sad radi sa nama, a ranije nije rađeno, zašto više od 10 godina sredstva koja su bila odobrena od Evropske investicione banke su negde sedela i to niko nije radio. Mi vrlo često govorimo da jeste ovo težak posao, da su ranije svi problemi koji su, sa kojim se Ministarstvo zdravlja susretalo stavljani pod tepih, da je ovaj aktuelni ministar sa ekipom saradnika podigao taj tepih i da pokušavamo da sve to što ispod tepiha očistimo kako bi u narednom periodu srpsko zdravstvo bilo na boljem putu. Nadam se da to ovo ministarstvo dobro radi, a vi ste tu kao predstavnici zakonodavne vlasti ove zemlje da to prihvatite ili ne, kako je to rađeno. Ako treba još pojedinačno nešto da pričam, tu sam, da odgovaram na pitanja takođe, tako da zahvaljujem ako ne treba da čitamo. Smatram da smo informaciju o radu Ministarstva zdravlja za period 2016. godine svi zajedno dobili i pročitali i shodno tome ne smatram pre svega potrebnim da vi pročitate sav taj materijal. Mislim da apropo ove teme o kojoj danas govorimo, će biti i pitanje i diskusije, pa u sklopu toga ćete i vi davati odgovor. Reč dajem članovima odbora. Izvolite. Reč ima Stamenković Branka, koleginice. Izvolite. Hvala. Vratit ću se sad na onu povredu poslovnika, pošto moram da prokomentarišem nešto što u 2 minuta nije stalo, a smatram da je izuzetno važno. Ja ne sumnjam da državni sekretar Mahmutović ima sve relevantne podatke i da može da odgovori na naša pitanja ovde. Zašto mislim da je važno da se doslovno držimo poslovnika i da ovde dođe ministar? Zato što od 4 funkcije Narodne skupštine... A ja vas molim da se držite dnevnog reda, jer poslovnik... Niste se javili po poslovniku, nego ste se javili po tački dnevnog reda. Shodno tome, molim vas da govorite o dnevnom redu. Dakle, izveštaj o radu Ministarstva zdravlja. Dobro. I očekujemo i državni sekretar i svi članovi vaše sugestije. Dobro. Znači, ja ću sad samo da se izvinim, ovo je bio uvod, da se na kraju izvinim unapred gospodinu Mahmutoviću, što sve kritike i pitanja koje upućujem praktično nisu upućeni njemu, upućeni su ministru. Zato što je posao narodnog poslanika da kontroliše rad izvršne vlasti, a ne, jeste državni sekretar deo izvršne vlasti, ali mislim da sledeći put, zamolila bih vas da prenesete ministru, ipak on dođe na sednicu odbora. Što se tiče ovih izveštaja, oni su oskudni, u većem delu rađeni copy-paste metodom i usled čega se javio veći broj grešaka. I prosto se stiče utisak da se rade po nekom automatizmu, bez mnogo udubljivanja, sledeći neki šablon, neku matricu koja već postoji i ne daju naročite informacije koje sam bar ja očekivala da dobijem. Ja mislim da kroz ove izveštaje ministar zdravlja u stvari je promašio temu, što bi rekli u školi. Zato što ono što mi imamo u ovim izveštajima su spiskovi nabrajanja poslova koji se rade u inostranstvu, a mi naravno, valjda s nadom da nas ubede da se tamo nešto radi, mislim, naravno da ne sumnjam da se tamo nešto radi, ja očekujem izveštaj ne o tome šta se radi, nego o tome šta je postignuto i da li je bilo problema i koji se problemi rešavaju. Izveštaj je napravljen u nekih 9 poglavlja, pa da krenemo redom. Prvo poglavlje, unutrašnja organizacija Ministarstva zdravlja. Tu imamo, doslovce se ponavlja u sva 4 izveštaja, struktura u Ministarstvu zdravlja. To nije zgoreg, da znamo o čemu se radi, samo nije jasno zašto se uopšte ona tu stavlja. Kad posle u izveštaju, mi nemamo izveštaj po tim sektorima, nego po nekim potpuno drugim poglavljima,
onda je drugo poglavlje, na primer, normativna delatnost. Tu imamo spisak zakona i pravilnika koji su se u prethodnom periodu pripremili i spisak onih na kojima se radi. Ono što mene zbunjuje jeste da recimo pod naslovu spremljeni izveštaji, spremljeni zakoni, u drugom kvartalu na spisku se nalazi zakon o sanitarnom nadzoru, kao spremljen. Pa u trećem kvartalu opet je spremljen, pa u četvrtom kvartalu je opet spremljen. Pa zakon o biomedicinski potpomognutoj oplodnji dva put je spremljen, i u trećem i u četvrtom kvartalu. Isto važi za još tri zakona. Evo, to je ta copy-paste metoda gde, znači, ako je spremljen u trećem kvartalu, kako je onda opet spremljen u četvrtom? Isto važi i za šest pravilnika koji se u drugom, trećem i četvrtom kvartalu copy-paste-uju kao spremljeni u svakom posebno. Moje pitanje ovde glasi, ako je zakon o sanitarnom nadzoru, zakon o primjeni ljudskih ćelija i tkiva, zakon o presađivanju ljudskih organa u svrhu lečenja, ako su oni spremni, još prošle godine su spremni, zašto nisu ušli u skupštinsku proceduru? Zašto ih niste poslali skupštini? Redovne aktivnosti, imamo spisak koje se ponavlja bez suštinskih informacija, znači nepotrebne stvari na spisku koje se podrazumevaju, tipa obavljaju se računovodstveni poslovi, pa naravno da se obavljaju, ne sumnjamo, donose se rešenje iz radnog odnosa, pa naravno da se donose, mislim, to jednostavno se podrazumeva i ne treba stoji u izveštaju. Evropske integracije i međunarodna saradnja, imamo dosta stvari koje se ponavljaju ponovo, pošto mi vreme teče, ja moram da skratim ono što sam pripremila. Inspekcijski poslovi, to je taj šablon i ta matrica u kojoj se samo u tabele i u tekst ubacuju cifre, a da se ne menjaju ni padež, pa onda slušate. Ukupno je uzeto 21 uzoraka, doneta su 36 rešenje, pregledano je 971 pošiljki. Znači, ja stvarno očekujem da se ovo radi s više pažnje i udubljivanja, a u par navrata je cifra iz drugog kvartala ostala, u trećem nije promenjena. Znači, eto, toliko se automatski to radi. Poslovne interne revizije i sprovođenja postupaka javnih nabavki, bukvalno imamo tri rečenice u sva četiri kvartala koja se ponavljaju i koja ništa ne znači. Aktivnosti vršenja interne revizije sistema interne kontrole sektor za organizaciju zdravstvene službe. Tačka. Šta to znači? Pa šta je revizija ustanovila? Na kakve je probleme naišla? Šta su rezultati te revizije? Znači, ovo što vi po crticama nabrajate da se radi, to treba da budu pod naslovi ispod koga treba da idu pasusi koje objašnjavaju šta se tim povodom dešava. Poslovi uprave za biomedicinu. Realizovano je 5 donora. Realizovano je 8 donora. Šta to znači? Šta znači realizovano je 8 donora? Ja vas molim, ove izveštaje čitaju i članovi koji nisu lekari, ovo je možda neka lekarska terminologija, da lektorski je vrlo sporna, ali ajde da kažemo, možda je neki latinsko-srpski. Jel možete da mi objasnite o čemu se tu radi i šta to u stvari znači? Onda imamo situaciju da se u trećem kvartalu izveštava nešto što se desilo u martu. Imamo pravopisne greške koje se bukvalno iz izveštaja u izveštaj ponavljaju, znači vidi se da se radi copy-paste. I onda dolazimo do projekata koji se rade u Srbiji. Pa imamo, uzeli smo kredit od Međunarodne banke za obnovu i razvoj, za unapređenje finansiranja u sistemu zdravstvene zaštite, za efikasnu nabavku lekova i medicinskih sredstava i za unapređenje kvaliteta zdravstvene zaštite. Kada je reč o unapređenju finansiranja u sistemu zdravstvene zaštite, sve čime se bavimo jeste neki softver koji treba da poboljša finansiranje i vođenje računa o finansiranju. Vola bih da ima više informacija, jer vidim po ovim oskudnim informacijama da je ovo važno i da će nam mnogo značiti.
i smatram da nam je to korisno, ali bih baš zato volila da imam više informacija. Pri čemu me samo buni jedna stvar. Kaže, testirana je poslednja verzija softvera i primljene su preostale dve instalacije grupera preko Dropbox od firme Laeta, to je australijska firma. Nakon čega je dobavljaču poslata potvrda o prijemu robe? Kom dobavljaču? Nije mi jasno, jesmo mi imali posrednika ovde, koji je nabavio nešto od australijske firme, pa preko Dropbox aplikacije isporučio Ministarstvu zdravlja, ili smo nabavili direktno od australijske firme, i koji je bio trošak, ako smo imali tog posrednika, koji je bio trošak posrednika. Što se tiče nabave lekova i medicinskih sredstava, uglavnom u godinu dana se ministarstvo bavi kontrolom upotrebe antibiotika, što ne kažem da nije važno, vrlo je važna ta rezistentnost na antibiotike, ali mi je čudno da mi uzimamo kredit od Međunarodne banke za obnovu i razvoj da bi u prvom kvartalu pravili strategije, ankete, akcione planove, organizovali simpozijume, radionice i kampanje, u drugom kvartalu seminare, smernice, saopštenja za javnost, u trećem upitnik za prikupljanje željenih podataka i tabele, a u četvrtom stručni sastanak i tribina. Trenutno je u medijima vrlo aktuelna tema prelaska nabavke na generičke lekove. Reči o tome nema nigde. Takođe, ističe mi vreme, ne verujem da će predsedavajući da me pusti da pričam sve što sam namislila, a moram da pitam za IZIS, koji se samo uzgred spominje u redovnim aktivnostima kao nešto što se redovno pruža podrška zdravstvenim ustanovama. IZIS je softver koji u domovima zdravlja, preko koga se, to sam slušala od lekarke jedne pre godinu dana ovde u Narodnoj skupštini, lekar opšte prakse zakazuje specijalistički pregled u ustanovama sekundarne i tercijarne zaštite. Od nje sam čula da ima mnogo problema u njegovoj primjeni, da prosto lekar u domu zdravlja, kad otvori taj program, nema termina, a on ne može uput da da pacijentu dok ne dobije slobodan termin. Pre neki dan dobila sam i sledeći e-mail od jednog korisnika zdravstvenog sistema. Ja vam se zahvaljujem. Molim vas, kolega, rekli ste da ću da dovršim misao. Misao je IZIS. Dozvolio sam, znači, preko 10 minuta da se obratite i dozvolio sam da svoju misao koju ste započeli završite. I mislim da ćete sada dobiti odgovore i od državnog sekretara. Povlačim sve pohvale koje sam vam dala. Pre svega, što se tiče normativne aktivnosti Ministarstva zdravlja, ja ću se osvrnuti na upravo tu primedbu. Tu mogu reći samo da pomenuto su nekoliko vrlo značajna zakonska rešenja, dakle, reč je o zakonu o zdravstvenoj zaštiti, zakonu o zdravstvenom osiguranju, koliko sam razumeo, zakonu o apotekarstvu, zakonu o transfuzijskoj medicini, o biomedicinski potpomognutoj oplodnji. Podsjetit ću, dakle, da su ta dva zakona već usvojena, i zakon o transfuzijskoj medicini i zakon o biomedicinski potpomognutoj oplodnji, i da predstavljaju, odnosno prvo da kažem da je što se tih zakona tiče, postojala jedna specifična situacija, rekao bih, u parlamentu, a to je došlo je do konsenzusa, rekao bih, svih političkih subjekata u parlamentu, da su ti zakoni neophodni i da su ti akti više nego dobri. Što se tiče izveštaja ministarstva u ovom periodu za 2016. godinu, pa normalno je da u sva tri izveštaja postoji i priprema sva tri zakonska akta, jer da nije bilo to kontinuiteta, ne bi ni taj zakonski akt o kome govorimo, dozvolite, molim vas. Posebno poglavlje u pripremljenju, a posebno pripremljenju. Dakle, ne bi ni ti zakonski akti o kojima govorim bili valjani, da nisu imali kontinuitet u njihovom stvaranju. Dakle, što se tiče zakona o zdravstvenoj zaštiti, zakona o zdravstvenom osiguranju i apotekarstvu, podsjetit ću takođe i javnost, ali podsjetit ću i članove odbora, da su sva tri zakona prošla javnu raspravu, dakle, bili na uvidu javnosti, i ono što je najbitnije, dakle, bili su podložni za izmenu na predlog svakog građanina ove zemlje.
To mi je posebno zadovoljstvo da kažem, zato što jedino na taj način putem javne rasprave i kasnije, ako bude bilo potrebno, kroz amandmansku izmenu zakona možemo doći samo do valjanog zakonskog akta. Hvala. Izvolite, reč ima državni sekretar Meho Mahmutović. Samo prijavite se. Evo, izvolite. Hvala. Zahvaljujem, predsedavajući. Probaću da što konkretnije odgovorim uvaženoj narodnoj poslanici. Pa ja sam i malo pre u onom uvodnom delu mislio da u okviru ovih naslova pojasnim praktično, jer pretpostavljao sam da će možda biti nejasnoće zašto su to četiri izveštaja gde se neke stvari ponavljaju, pa zato što je nešto ako je pripremljeno ne može da ga sledeći put izostavi, a procedura jeste takva da kad se nešto završi ide na javni uvid, pa onda ide na vladu, pa dolazi kod vas. I mi u ovom trenutku imamo spremni praktično desetak zakona iz oblasti zdravstva koji neki sistemski, nadam se da će do decembra ući u proceduru skupštinsku kod vas, čim prođe u vladu, praktično su spremni i završeni. To je što se tiče prvo oko ovog dela, dakle organizacije, da bi vam lakše bilo da posmatrate, zato je u sva četiri dela stavljena, jer je sistematizacija koja je urađena radnih mesta u Ministarstvu zdravlja, ima tu svoj broj od 22. januara 2016. godine i to je čisto da bi imali lakši uvid da otpratite izveštaj, jer u većem delu izveštaja se stavlja to šta su pojedini sektori radili, pošto postoji sektor za zdravstvenu organizaciju službe, onda sektor za zdravstveno osiguranje i tako redno za javno zdravlje, za biomedicinu i sl. Normativne delatnosti su nabrojane koji su to akti koje je donela Narodna skupština, pa onda akti koje je usvojila vlada i tu su pobrojani po kvartalima, po brojevima kad je koji donet, onda akti koje je doneo ministar, pa su nabrojani šta je doneto u prvi par meseci, pa onda redom. I ne ponavljaju se pravilnik koji je donet recimo negde u januaru, ne piše da je donet u aprilu je drugi neki pravilnik ili uredba, ali ako se kaže da se nabraja da je data recimo saglasnost na specijalizacije, onda se nabraja koliko je predato, koliko je odobreno. Onda akti Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje, tu se sad pominju koji su zakoni i pravilnici spremni ili završeni. Onda imaju redovne aktivnosti, nisu pojedinačno po sektorima, nego su ukupne. Evropske integracije, mi učestvujemo u mnogim projektima i paralelno uz to smo članovi raznih organizacija i onda sektor za evropske integracije nabraja gde sve učestvujemo, u kojim sve bilateralnim saradnjama je uključeno Ministarstvo zdravlja, šta je sve urađeno, u kom periodu, ne ponavlja se, nego je pojedinačno izveštaj nabrajan. Što se međunarodne saradnje i sprovođenje IPA projekata tiče, tu smo mi učesnici raznih projekata i onda ti projekti traju malo duže, pa onda mogu da se ponavljaju, jer projekat koji traje dve godine u sva četiri izveštaja će pisati da smo i dalje učesnici tog projekta i šta se tu sve radi. Dakle, što se inspekcijskih poslova tiče, to jeste šablonska procedura šta oni tačno rade i upisuju broj pregleda, broj intervencija, šta je sve rađeno. Ako je negde došlo do, recimo, nečeg što se menja, pa je nadzor za putnike, recimo, na aerodromu Nikola Tesla, više se ne pregledavaju za ebolu, to se dostavi ne ebola, ali dalje ide malarija, kolera i tako dalje, pa se onda mogu desiti da se ponavljaju, ali brojke naravno nisu iste. Može da se potkrade greška gramatička, ili ipak je to kucan materijal, naravno da ćemo raditi na tome da se to više ne dešava. Onda imamo, pošto namerno jedan uzimam, svi ostali imaju iste naslove, inspekcija za lekove i medicinske, i dalje smo inspekcije, poslovi interne revizije, šta oni rade, poslovi sprovođenja postupka javnih nabavki, oni tu nabrajaju šta rade u svom sektoru,
koje su to vrste nabavki, poslovi uprave za biomedicinu, šta oni rade, koliko je dato odobrenja za uvoz matičnih ćelija, za uvoz rožnjači itd. To su naslovi, onda se brojke menjaju. Sad su projekti iz nadležnosti Ministarstva zdravlja, dakle, projekti koje je, recimo, Evropska banka, Evropska investiciona banka, Evropska banka za obnovu i razvoj, Svetska banka, dakle, oni finansiraju velike međunarodne projekte, a Srbije, hvala Bogu, učesnik tih projekata, i onda to nije projekat koji je posvećen samo za Srbiju, pa racionalna upotreba antibiotika samo za Srbiju. To je globalni svetski problem i Svetska zdravstvena organizacija to prepoznala kao veliki problem današnjice, a posebno veliki problem će biti u budućnosti ako se danas nešto ne preduzima. Napravljeni su veliki skupovi u celom svetu. Srbija je jedna od zemalja koja taj projekat sprovodi na svojoj teritoriji, nadam se vrlo uspešno i siguran sam da je vrlo uspešno, i radili smo kako sa lekarima, tako i svim koji učestvuju u lečenju pacijenata, saradnici medicinski, da farmaceutske kuće, šta sve treba uraditi da dođe do racionalne upotrebe antibiotika, prave se pravilnici, onda to smo i ranije vrlo često govorili da bi želeli da svi lekari u ovoj zemlji rade na isti način, da nema više izraza da taj lekar radi na svoj način, a ovaj na svoj, dakle pravilnici ili vodiči dobre prakse od postavljanja dijagnoze do lečenja, kako se postavlja dijagnoza za tu i tu bolest i kad se postavi dijagnoza šta od terapije se koristi za tu bolest, kako bi ljudski faktor kao mogućnost medicinske greške maksimalno sveli na minimum, nego da ima jedan pravilnik koji je u skladu sa evropskim i svetskim normativima. I mislim da se to dobro i kvalitetno radi. Što se ovi drugi projekata tiče o finansiranju, DSG finansiranju, to su projekti, pomenuli ste iz ove gosti iz Australije, oni su učesnici u tom projektu, radi se na osnovu principa dobre prakse, finansijeri su, dakle, drugi projekat razvoja zdravstva Srbije, tako se zove projekat, pa je on podeljen na faze, kako se koja faza zove, komponenta 1, komponenta 2, komponenta 3, svaki put se pominje dokle smo u tim komponentama, za sve ove projekte postoje koordinatori, timovi, sve je pod zajedničkim, dosta projekata zajedno rade Ministarstvo finansija, Ministarstvo državne uprave, lokalne samouprave, Ministarstvo zdravlja, Ministarstvo rada, socijale, trgovine, tako to su međunarodni projekti u kojim mi učestvujemo, unapređenje kvaliteta zdravstvene zaštite, i imamo zadnje, to je ovaj infrastrukturni projekat rekonstrukcije kliničkih centara, gde se tačno za ova 4 centra nabrajalo pojedinačno kad, dokle, šta je rađeno, naravno se ponavlja vrlo često dokle, šta je urađeno, da bi imalo smisla, da ne bude recimo kao kad se radi neka izmena i dopuna nekog postojećeg, recimo, pravilnika ili akta, pa je vrlo često, ako se piše tamo, menja se reč, nije, dodaje se, nije trebalo, da ne bi bilo da je to zbunjuje ljude, ponovi se tačno da se zna šta je to pre toga urađeno. Naravno, vi znate kad je ovaj izveštaj, pošto je ovo ipak 2016. da je, što se kliničkog centra Niš tiče, da je to zajedno sa Vladom Republike Srbije sad grupa inženjera koja to kontroliše, i vrlo brzo se nadam tokom ove godine da ćemo imati prilike da vidimo taj velelepni objekat u kome će se naši pacijenti lečiti. Pokušavam da vidim, da, pomenuli ste IZIS, informacioni, integrisani zdravstveni informacioni sistem koji je praktično godinu dana u primjeni kod nas. Mislim da uz sve kritike koje se mogle čuti, mogu s ponosom da kažem da je on dosta kvalitetno zaživeo, da su zemlje koje su ga primenjivali u okruženju, odnosno počele da ga primenjuju, da im je da dođu do ovog nivoa na kome smo mi sad, trebalo je 3 godine,
mi praktično dve godine brže od njih to radimo i oni su imali ranije problema, ali mi sad sigurno pokušavamo na ovaj način da olakšamo rad lekarima, da ubrzamo sistem, a ne da ga usporimo i da liste čekanja svedemo na prihvatljive po evropskim normativima, jer i u evropskim i svim svetskim drugim zemljama postoje za pojedine bolesti liste čekanja i iskreno se nadam, a i ubeđen sam u to da ovo što se radi sa našim zdravstvom može sigurno da da samo dobre rezultate. Naravno, možda bi mi očekivali da nešto što dugo nije rađeno, to može odmah, ali ovo je praktično u ovom trenutku najbrže što možemo da uradimo. Hvala. Zahvaljujem se. Izvolite, imate reč. Reč ima kolega Dragan Vesović. Izvolite. Hvala kolega Lakiću, predsedavajući. Pozdravljam gospodina državnog sekretara i ono što meni ovde u principu smeta jeste da obično mi koji smo iz opozicije imamo potrebu da nešto pričamo. Ajmo da pričamo, jer ovo je nešto što je, mislim, pitanje što nije plenum i gde smatram da bi mogli malo slobodnije svi da učestvujemo u diskusiji. Potpuno se slažem malo pre sa stavom koleginice Stamenković, jedan put godišnje nam dođu na diskusiju izveštaj ministarstva i bez obzira što hoću da pohvalim ovaj odbor, zato što na ovom odboru je zaista uvek dolazio bar državni sekretar, kad kažem bar, kolega Mahmutović će shvatiti da nemam ništa staviti, ništa ružno, to je za pohvalu, jer imamo drugi odbore gde se ne osjeća potreba da dođu ni državni sekretari, ali pošto je, kako ja to vidim, ja sam sklon vrlo često ovako nekim utopističkim gledanjima, jedan put godišnje mi ovo imamo, red bi bio, bez obzira na sve obaveze koje gospodin ministar ima, ja uopšte to ne sumnjam, bilo bi lepo da on sedi sa svojim državnim sekretarima, da malo porazgovaramo, ništa to nije strašno. Kada su bila usvajanja ona dva zakona, zaista gospodin ministar je bio u diskusiji i sa nama koji ne mislimo identično, vrlo korektan, normalno smo pričali, tako da, ajde da naš odbor bude odbor koji će tu jednu dobru praksu koja nam je inače i po zakonu bi trebala da bude da ustanovi, da bude obavezna, da ustanovimo, nije sporno, znači, mi smo spremni svi. Evo, ja sam danas, Bogu hvala, koleginica i u Beogradu, njoj se to sviđa što je ponedeljak, meni se baš i ne sviđa što je ponedeljak. Znači, poznam, pišu u poslovniku, sve je to u redu, ali taj poslovnik, vidite, on pravi sad, na primjer, i troškove skupštini. Ja danas dobijam putne troškove za moj put, da je normalni plenum, ja bi bio tu, uštedili bi se te pare. Moramo neke stvari malo da vagamo, no da ne odemo teme. Ajmo mi da budemo ti koji će da uvedemo taj dobar i lep primer. Znači, svi ćemo da ispoštujemo vreme gospodina Lončara, on će u saradnji sa doktorom, znači, predsedavajućim našim Lakićem da nađu taj termin, dođe sa državnim sekretarima, ja evo dajem obećanje, ja ću da potegnem put gde god da sam, da se popričamo i da to bude lepa praksa. Ovako ostaje u opoziciji ukus gorčine ni podaštavanja Skupštine kao vrhovnog zakonodavnog tela, kao onog tela koje je tog ministra glasala, nevezano da li sam ja sad glasao za ili protiv, ali to je tako i to je to. Drugo što mi smeta, tu se slažem sa koleginicom Brankom, ali očito, ja često vi znate koji me ovako malo bolje poznaju, ja to i kažem, ja nisam čovjek iz politike i sebe ne osjećam kao nekog političara, očito je to trend svuda prisutan. Mi ćemo u julu 2017. da pričamo o nečemu što je bilo 2016. Tu možemo da budemo malo brži. Ne vidim razloga da ovi izveštaji koji su bili spremni nisu mogli u nekom periodu koji je bio pre par meseci da se o njima diskutuje. Pažljivo sam slušao gospodina Mahmutovića i mi smo te izveštaje dobili. Sad, oni su pisani tako u toj formi. Tu se već ne slažem s koleginicom. Da li će da se nekom složi ili neće, odnosno da se svidi ili da se ne svidi, to je jednostavno takva forma. Meni je to normalna forma. Svaki izveštaj je pisan tromesečno, zato se neke stvari tu ponavljaju, a
ono sam, i to je poslije gospodin Mahmutović objasnio, dakle, ima stvari koje su spremne, ali još nisu ušle u proceduru. Ja zato to shvatam, to se ponavlja, taj zakon je spreman već 6 meseci, on tu stoji, doći će vreme, Bogu hvala, ući će u proceduru, o tome ćemo pričati. Kada je gospodin državni sekretar pričao o pravcima, u kako funkcioniše ministarstvo i kako je i spreman izveštaj, spomenuo je onaj treći pravac gde smo obezbedili 5000, koliko sećam, novih radnih mesta, mnoge specijalizacije. Svi su ovde ljudi iz struke. Ja sam privatni stomatolog, ja nisam iz te priče u tolikoj meri. Ali nemamo osjećaj za ljude koji nam masovno odlaze iz zemlje. Da li mladi, svršeni doktori ili čak i specijalisti? 3 dobra moja druga anestezijologa su otišla u Sloveniju. Dakle, sigurno je to čisto, eto, kao dobronameran savet, konstruktivan gospodinu državnom sekretaru, koji će to verovatno da prenese gore u ministarstvo. Ajde da razmislimo malo o materijalnom položaju tih ljudi koji rade u zdravstvu, da bi možda to bio zakočni mehanizam da nam se ljudi ne rasipaju. Masa mojih mladih kolega đaka kojima sam svojedobno predavao u školi listom uče nemački jezik. Dakle, mi smo danas došli u situaciju da nam studenti studiraju medicinski fakultet i uče paralelno nemački. I onda, čemu sad ovo 5000 radnih mesta, čemu ovo, naravno to će da pomogne, da neke bar zaposlimo i specijalizacije, ali čini mi se da neka, to ne mora da bude u izveštaju, ovo je čisto, kažem, opet neki moj savjet dobronameran u kom smeru ja razmišljam, da moramo s tim stvarima malo da se uzme, bez obzira na celokupno tešku finansijsku situaciju, bez obzira šta se globalno preduzima u zemlji, da bi se, pazite, mi moramo da sačuvamo zdravstvenu struku. Dakle, ja uvek kažem, država koja nema prosvetu i zdravstvo, pitanje je da li ta država, da ta nacija treba da uopšte egzistira i da postoji. Mi tu moramo da neke stvari uradimo. Ja vas molim, gospodine Mahmutoviću, prenesite da ovo razmišljenje postoji i u opoziciji. Ne sumnjam ja da ono postoji u opoziciji. Možda je lakše u opoziciji da neke stvari kaže. Dajte da ono što je lepo rekao kolega Lakićić, što je bio odličan primer, neka 2 zakona usvojena konsenzusom. To je lepo. To je ispravno, jer to je ono što ja kažem struka. O tome razmislite, to nisam tu nisam video. Što se IZIS-a tiče, i tu ću da završim, da ne pričam priču. Vi ste rekli malo pre da ste ponosni, da smo postigli neke rezultate, da smo u odnosu na susedne zemlje, šta ja znam kako. Verujte mi, koga god od kolega znam, supruga je, znači, subspecijalista, ona na to prokuka. Ne što joj je teško da radi na kompjuteru, nego što joj uzima enormno vremena za ono što treba da joj bude struka. Doktori opšte prakse, u razgovoru sa mnom, sebe nazivaju skretničarima, kojima su skretnice puštene. Ne mislim da je to loše. Poslušajte malo. Ne samo to što će da nam bude neki trend sa neke strane rečeno da smo mi stigli, prestigli, dostigli. Možda ovde ima ljudi kojima se to sviđa. Ali vam ja zaista kažem, a nisam sklon u tom smislu da kažem neistinu ili da slažem, nisam vidio, ne, oni to kukaju. Mnogo to vremena, pacijenti kukaju. Sada kaže nešto, mi samo kucaju doktori, hoću da me gledaju. Opet tu treba malo naći neku meru, možda malo izvagati, možda će vremenom, kad to sve bolje zaživi, to biti funkcionalnije, verovatno. Sve mi teško prihvatamo u samom startu, imamo i neke kočnice i barijere. Evidentno je da u ministarstvu radite, da se trudite da radite, da radite u otežanim uslovima, da imate urušen sistem, da imate hiljade problema, i ja neću da budem ni zlurad, ni zlonameran, ja ću da glasam za sve izveštaje, odmah to da kažem, bez obzira što sam pripadnik opozicije, smatram da treba da neke stvari možda poslušate i neke stvari sa strane, neka mišljenja sa strane, jer, znate, opet tamo, to sam rekao 100 puta u plenumu, gde je struka, tu treba da stoji politika. Dobronamernih ljudi ima
i u drugim političkim opcijama, ništa tu niko ne misli loše ako kaže neko što nekom u momentu uvu ne izgleda dobro. Ja vam se zahvaljujem, želim da nastavite s tim radom. Drago mi je da ste vi ste lično dolazili par puta i vaše vreme je dragoceno i vi imate obaveze. Prenesite gospodinu ministru Lončaru da i njega želimo da vidimo, i njega i gospodina Vicka koji je takođe par puta dolazio, da bi jednostavno nešto što je zakon i da, ajde da to bude lepa praksa sa ovog odbora, da mi pokažemo da smo ipak malo i različiti. Hvala vam. Zahvaljujem se. Reč ima Nikolić Pavlović, doktorka Svetlana. Zahvaljujem, predsedniče. Dobar dan svima, svim koleginicama i kolegama, članovima odbora, poštovani gospodine državni sekretaru. Ja sam se javila konkretno i neću zloupotrebljavati vreme svih oko IZIS-a. Naime, ja dolazim iz prakse, kardiolog sam u jednoj bolnici regionalnog karaktera i radim tamo svoj posao i redovan i urgentni. I oko integrisanog zdravstvenog informacionog sistema želela bih da kažem da kao i svaka novina u određenom sistemu, jeste, imamo kočnice pre svega u glavi, drugo to iziskuje jednu obuku, treće, to iziskuje neko vreme. Međutim, nikakav problem nisam imala. U trenucima kad sam zakazivala preglede za kardiohiruške konzilijume, za koronarne angiografije i tako dalje, da sad to ne nabrajem, čak su termini bili vrlo skori i svim svojim pacijentima sam uspela da zakažem odgovarajuće preglede. Što se tiče primarne prakse, koja zakazuje kod mene, ja nažalost ne mogu da dajem termine na raspolaganje jer ne znam kad će biti ovde zasedanje, ali se izdaju uputi bez termina, dolaze moji pacijenti, ja ih sve primim u specijalističkim danima koji su predviđeni za to, isto tako dežuram i smatram da je zdravstvo u ovom trenutku, u odnosu na raniji period, da 34 godine radim, ne malo, napravilo, što je rekla predsjednica vlade, da je ova vlada vratila zdravstvo iz jednog sunovrata koji je bio više decenijski, počevši od toga da nijedna investicija nije urađena u toj mojoj bolnici, nova neka zgrada, da smo došli u situaciju da kad uđete u zgradu vi kroz pukotinu zida, naravno tu je bilo i bombardovanje ćuprije dva puta, vidite travu i zelenilo s polja, a da para za to nikad nije bilo, da ne pričam o mokrovim čvorovima, o krečenju, o stolari i o drugim stvarima. Što se tiče kvaliteta rada i pružanja i nivoa zdravstvenih usluga, one su na jednom vrlo visokom nivou. Mi svi imamo pacijente sa raznih strana i preko granice i x puta dolaze ljudi i kažu da ovde dođu brže do kardiologa no što to mogu recimo u jednoj Švajcarskoj. Jer postoje određeni ritam, zakazivanja i kontrole i tako dalje i tako dalje. Tako da ja zaista želim da pozdravim rad našeg ministarstva zdravlja u prošlogodišnjem periodu, pri tome svesna svih velikih stvari i kapitalnih investicija i rekonstrukcije, što se tiče opreme i što se tiče kadrova, možda bi jedina zamerka bila da se brže reaguje na to kad neko od kolega ode u penziju, a treba na njegovo mesto da dođe već gotov stručnjak, obzirom da proces školovanja traje vrlo dugo, što se tiče i specijalizacije i užih specijalizacija, tako da se pravovremeno nadomesti to upražnjeno radno mesto. Inače se, apsolutno po kadrovskom planu, po normativima, po mišljenju referentnih zavoda za javno zdravlje, daje saglasnost, mi smo u komunikaciji stalno, tako da verujte da od 2012. na ovamo, i što se tiče eurotransplanta, i što se tiče zdravstvenog informacijonog sistema, i što se tiče uopšte stavljanja na listu evropskog zdravstva, nas nije bilo nigde do 2012. A onda smo jednim ubrzanim tempom uspevali za godinu dana se pomerimo za 12 mesta i da dođemo da budemo ispred 8 članica Evropske unije što se zdravstva tiče. Eto toliko, zahvaljujem svima. Hvala koleginici Pavlović na zaista iscrpnom izlaganju i nadam se da će državni sekretar preneti iskustva poštovane koleginice
vezano za informacioni sistem, ali i za ostali deo izlaganja. Prvo da pitam da li još neko od članova odbora želi reč? Ne, molim vas, prijavite se. Reč ima državni sekretar Meho Mahmutović, izvolite. Ja ću vrlo kratko, nepun minut, samo upravo ste vi jedan deo toga odgovorili, rekli ste da se ljudi na nešto novo uvek uz neki otpor navikavaju, naravno dok ne vide da je to novo mnogo bolje. Ja sećam kad smo kolege po povratku sa specijalizacija starijim kolegama predlagali da otpusne liste radimo pomoću računara, kompjutera, a ne pomoću pisaćih mašina, to je naišlo na jedan popriličan otpor, a danas kad bi im rekli da to treba da se vrati, bio bi sigurno verovatno mnogo veći otpor, kao što je uvođenje mobilnih telefona nije baš išlo odmah kako treba, danas niko bez mobilnog telefona ne može da funkcioniše. Mi naravno danas čujemo da postoje te neke krepitacije u tom funkcionisanju koje će se vrlo brzo iščistiti i za neku godinu kad budemo pričali o tome, siguran sam da ko bude živ i zdrav bude pričao o tome da će se sećati da je bilo nekih krepitacija o uvođenju informacionog sistema, da li je to bolje ili ne, a da će tad svi to shvatiti da bez toga vrlo teško može da se funkcioniše, jer prvo umrežite kompletno svoje zdravstvo, pa se onda umrežite sa drugim zemljama i mnogo brže, mnogo lakše ide, posebno, ne daj Bože, kad budu neke ozbiljnije bolesti za koje treba brza intervencija i da se nađe, recimo, donator, donor ili kako već, pošto donator nije isto što i donor, neko ko će da bude davalac organa kad vi uđete u tu mrežu i kroz eurotransplant i to spašavate ljudima živote mnogo brže nego što bi to išlo na drugačiji način. Hvala vam na podršci, zahvaljujem i predstavnicima opozicije na korektnom odnosu. Nadam se da je ovde uvek reč o jednom profesionalnom odnosu, jer treba svi da se lečimo, i pozicija i opozicija, i da je naš cilj u stvari da možemo naše stanovništvo da lečimo na pravi i kvalitetan način kako bi imali zdravu i kvalitetnu naciju. Ja se zahvaljujem vama, gospodine državni sekretaru. Pošto nema prijavljenih za reč, zaključujem diskusiju i prelazimo na odlučivanje. Molim odbor da se izjasni da li prihvata informaciju o radu Ministarstva zdravlja za period januar-mart 2016. godine i za period april-jun 2016. godine. Molim otvoriti glasanje. Zaključujem glasanje. Zaključite. Konstatujem da je ovaj predlog usvojen sa 12 glasova za, jedan član odbora nije glasao. Molim odbor da se izjasni da li prihvati informaciju o radu Ministarstva zdravlja za period jul-septembar 2016. godine. Zaključujem glasanje. Konstatujem da je informacija o radu Ministarstva zdravlja za period jul-septembar 2016. godine prihvaćena sa 12 glasova za, jedan član odbora nije glasao. Molim odbor da se izjasni da li prihvata informaciju o radu Ministarstva zdravlja za period oktobar-decembar 2016. godine. Otvorite glasanje. Zaključite glasanje. Konstatujem da je i ovaj predlog usvojen sa 12 glasova za, jedan član odbora nije glasao. Konstatujem da je odbor saglasno članu 229 Poslovnika Narodne skupštine razmotrio informaciju o radu Ministarstva zdravlja za 2016. godinu i odlučio da ih prihvati, o čemu će podneti izveštaje Narodne skupštine. Zaključujem stoga tačku 3 i prelazimo na tačku 4, razmatranje predstavki građana i organizacije. Obaveštavam vas da je radna grupa odbora za razmatranje predstavki u sastavu doktorka Dragana Barišić, doktor Milovan Krivokapić i profesor dr. Žarko Korać na sastanku održanom 15. juna 2017. godine razmotrila nove predstavke pristigle odboru i pripremila predloge za rešavanje, o čemu će nas izvestiti doktorka Dragana Barišić, kojoj dajem reč. Izvolite, koleginice, prijavite se samo za reč. Zahvaljujem, predsedavajući. Uvaženi državni sekretaru, poštovane kolege, narodne poslanice i narodni poslanici,
radna grupa, kao što je kolega Darko Laketić rekao, sastala se i razmotrila predstavke koje smo dobili u prethodnom periodu. Prva predstavka odnosila se, naime, podnelo je Udruženje pacijenata sa retkim tumorima Gorjana Eisenberg od 31.1.2017. i predlog je da odbor organizuje javno slušanje na temu dostupnosti inovativnih lekova u lečenju građana i pravo na adekvatno lečenje, ima li Srbija plan za inovativne lekove. Predlog radne grupe je da saglasno člana 84 Poslovnika Narodne skupštine predlog za organizovanje javnog slušanja može da podnese svaki član odbora, a odluku o organizovanju javnog slušanja donosi sam odbor. S tim u vezi, od Ministarstva zdravlja treba ova grupa da zatraži informaciju o dostupnosti inovativnih lekova u lečenju građana u Srbiji i povodom pitanja iznetih u predstavci udruženja, tako da je takav odgovor i predlog radne grupe podnosioca ovog pitanja. Druga predstavka je od narodnog poslanika kolege Radoslava Jovića. Predmet je da dat je predlog da se sednica organizuje van sedišta Narodne skupštine, da se naime sednica održi u Kraljevu, s obzirom na to da postoji zainteresovanost zdravstvenih radnika Kraljeva i Čačka, kao i lokalne samouprave povodom bitnih tema za život građana. Predlog radne grupe je da prema članu 70 stav 1 alineja 5 Poslovnika Narodne skupštine predsednik odbora predlaže odboru postupanje u vezi sa inicijativama, predstavkama i predlozima, tako da je predsednik odbora već sugerisao podnosiocu ove inicijative da konkretizuje temu i razlog posete, odnosno organizovanja sednice van sedišta Narodne skupštine. Treća predstavka je bila od Udruženja pacijenata obolelih od melanoma Stefan Kostić, izvršni direktor udruženja. Predmet je da ovo udruženje traži da se u Srbiji omogući organizovanje kliničkih studija, tako da pacijenti blagovremeno dobijaju donaciju, odnosno lek farmaceutske kompanije, s obzirom na to da zbog važeće procedure pacijenti danas često ne dočekaju taj lek. Inače, odgovor radne grupe je da prema članu 41 Poslovnika Vlade predlagač je u obavezi da u pripremi zakona kojim se bitno menja uređenje nekog pitanja ili uređuje pitanje koje posebno zanima javnost, sprovede javnu raspravu tokom koje svi zainteresovani mogu da dostave inicijative, predloge, sugestije i komentare u pismenom ili elektronskom obliku koje predlagač razmatra. Četvrta predstavka jeste od roditelja Ane Perendije. Roditelji ove pacijentkinje, nažalost preminule, dostavili su odboru dopunu dokumentacije povodom smrti njihove ćerke u zdravstvenoj ustanovi u Valjevu. Roditelji preminule sumnjaju na nesavesno lečenje i ukazuju na propust u zdravstvenom zbrinjavanju pacijentkinje, te traže da se ovim povodom izvrši kontrola i nadzor. Predlog radne grupe je takav da se dokumentacija prosleđuje Ministarstvu zdravlja sektoru za inspekcijske poslove. Četvrta predstavka je predstavka Jelice Ristić. Predmet je zahtev za ostvarivanje prava na otpremninu po ostvarivanju prava na penziju. Naime, imenovana je medicinska sestra, sada u penziji, izbegla sa područja autonomne pokrajine Kosovo i Metohija. Predlog je da se predstavka prosledi sekretarijatu Ministarstva zdravlja. Šesta predstavka je od Sandre Prodanović-Maslarević. Predmet je molba za finansijsku pomoć radi lečenja deteta u inostranstvu. Radi se o urođenoj srčanoj anomaliji koja spada u retke bolesti. Predlog radne grupe je zbog hitnosti zdravstvenog stanja deteta, operacije srca, a uz saglasnost radne grupe za predstavke i predsednika odbora, porodica je uključena u proceduru budžetskog fonda za lečenje oboljenja, stanja ili povreda koje se ne mogu uspešno lečiti u Republici Srbiji i ja mislim da je dete već operisano. Sedma predstavka je porodica Stojiljković iz Trstenika, molba za finansijsku pomoć radi daljeg lečenja deteta u inostranstvu, radi se o tumorskoj promeni korpusa C2 pršljena na osnovu dostavljene dokumentacije i predlog radne grupe je bio da se zbog hitnosti zdravstvenog stanja deteta uz saglasnost radne grupe za predstavke i predsednika odbora porodici je sugerisano da se obrati zahtevom budžetskom fondu za lečenje oboljenja, ali prema našim saznanjima iz Ministarstva zdravlja, otac deteta koji je informisan o tome koju medicinsku dokumentaciju o lečenju deteta treba da dostavi,
do današnjeg dana nije podneo traženu dokumentaciju, niti je dostupan na mobilni telefon koji je ostavio sekretaru odbora za zdravlje. Osma predstavka je profesor dr. Dušan Šćepanović, molba za učešće na sednici odbora na kojoj će se razmatrati predlog zakona o transplantaciji organa, gde on podsjeća da se udruženje već 10 godina zalaže za izmene i dopune zakona koji uređuje ovu oblast, te da bi svojim iskustvom, radom i predlozima mogli bitno da doprinesu usvajanju što boljeg predloga u interesu pacijenata, struke i države, a pozivajući se na zaključak odbora da će udruženje pozvati na javno slušanje o ovom predlogu zakona. Predlog radne grupe je da se u skladu sa konsultacijama sa Ministarstvom zdravlja i predstojećom pripremom zakona o transplantaciji bit će uredno pozvan u vezi eventualnog dogovora i učestvovanju u izradi ovog zakona. Deveta predstavka je podnosilac Milun Ljubenović. Predmet je zahtev da se o trošku RFZO-a omogući metoda lečenja biomedicinski potpomognutoj oplodnji i ženama starijim od 42 godine života i ujedno molba za finansiranje programa van telesne oplodnje njegove supruge u jednoj privatnoj bolnici u Beogradu. Predlog radne grupe je taj da je Narodna skupština 25. aprila 2017. godine donela zakon o biomedicinski potpomognutoj oplodnji i da je pravilnikom o sadržini i obimu prava na zdravstvenu zaštitu iz obaveznog zdravstvenog osiguranja i participaciji za 2017. godinu predviđeno da se pod lečenjem steriliteta podrazumeva i tri pokušaja vantelesne oplodnje kod žena do navršenih 42 godine života u momentu započinjanja postupka vantelesne oplodnje u skladu sa kriterijumima odgovarajuće Republičke stručne komisije koju obrazuje ministar nadležan za poslove zdravlja. Odbor za zdravlje i porodicu ne raspolaže sopstvenim finansijskim sredstvima te upućuje podnosioca predstavke da se tim povodom obrati svojoj opštini imajući u vidu da pojedine opštine iz svog budžeta finansiraju postupak vantelesne oplodnje i starijim ženama. Deseta predstavka je predstavka Međunarodne mreže pomoći IAN. Predmet je poziv da odbor delegira svog predstavnika koji bi prisustvovao seminaru u martu 2017. godine u okviru projekta Psihosocijalni tretman počinilaca kao ulaznica za trajnu promenu, koji je ova organizacija sprovela već uz finansijsku podršku ambasade Kraljevine Holandije. Međutim, u tom periodu su bili aktuelni predsednički izbori, tako da sam ovaj seminar nije bio aktuelan za članove odbora. 11. predstavka je Udruženja bubrežnih bolesnika i invalida na kućnoj dijalizi RS Renalis. Predmet je predlog da odbor održi sednicu povodom obeležavanja Svetskog dana bubrega 9. marta 2017. koje bi prisustvovali predstavnici Udruženja i Saveza bubrežnih invalida, predstavnici Ministarstva zdravlja, Udruženja nefrologa, Republičke stručne komisije za nefrologiju, nezavisni stručnjaci i drugi. Predlog je takav bio da se predstavnik odbora je već bio prisutan na prvom kongresu Udruženja i Saveza bubrežnih invalida, a na ovom događaju Svetskog dana nije imao predstavnika jer je bilo takođe održano u vreme predsjedničkih izbora. 12. predstavka Danijele Miletić iz Kruševca, molba za pomoć radi nastavka lečenja lekom Zoladex, koji je pacijentkinji propisan nakon operacije tumora dojke, a s obzirom na to da isti ne može dobiti o trošku RFZO-a. Predlog je da se predstavka prosledi RFZO-u na nadležnost uz sugestiju da se osiguranici, saglasno članu 43 Zakona o zdravstvenom osiguranju, obezbedi lek koji je medicinski neophodan za lečenje na teret sredstava obaveznog zdravstvenog osiguranja. 13. predstavka je poslanička grupa Dveri, Marija Janjušević, narodna poslanica. Predmet je takav da je narodna poslanica zatražila da se za potrebe rada poslaničke grupe Dveri odbor prosledi tromesečni izveštaj o radu koji je u skladu sa poslovnikom dostavljala ministarka bez portfelja doktorka Slavica Đukić-Dejanović za period od formiranja kabineta do danas. Predlog radne grupe
je predsednik odbora dr. Darko Laketić obavestio je narodnu poslanicu da odbor nije dobio pisane informacije o radu ovog kabineta, da je kao predsednik odbora imao sastanke sa ministarkom bez portfelja, profesor dr. Slavicom Đukić-Dejanović, zadužene u vladi za demografiju i populacijonu politiku, koja ga je informisala da je kabinet počeo sa radom 30. septembra 2016. i da je dosadašnje izveštaje o radu resora za koji je zadužena uputila predsedniku vlade Republike Srbije, kao i da će ove izveštaje biti sastavni deo izveštaja o radu koji vlada podnosi Narodnoj skupštini za proteklu godinu, saglasno članu 36 Zakona o vladi. Takođe je u odgovoru naveo da Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja obavlja poslove državne uprave koji između ostalog obuhvataju populacionu politiku, planiranje porodice, porodicu i decu, član 16 Zakona o ministarstvima. 14. predstavka je od sindikalne organizacije Instituta za lečenje i rehabilitaciju Niška Banja. Predmet je zahtev sindikata zaposlenih u zdravstvu i socijalnoj zaštiti Srbije za razrešenje direktora instituta Niška Banja, profesor dr. Marine Deljanin Ilić, zbog nezakonitog korišćenja sredstava RFZO-a. Predstavka i odgovor, predlog radne grupe je da se predstavka prosledi Ministarstvu zdravlja na nadležnost. 15. predstavka je od lekara Instituta za kardiovaskularne bolesti Vojvodine. Predmet je predstavka odboru nakon obraćanja regionalnoj komori Vojvodine i rukovodstvu instituta zbog niza stručnih propusta u radu profesor dr. Pavla Kovačevića, kardiohirurga, a radi zaštite prava pacijenata i očuvanja ugleda lekara ovog instituta. Naime, lekari nisu potpisali predstavku s molbom da odbor ima razumevanje za ovakav način obraćanja, apelujući na ozbiljnost situacije. Navode da profesor Kovačević već niz godina beleži neprihvatljive kliničke rezultate koji predstavljaju jedan od gorućih problema instituta. U prilogu su dostavili spisak pacijenata koji su završili lečenje letalnim ishodom, a ostale neletalne komplikacije kao izuzetno visoke troškove lečenja mogu se utvrditi u dokumentaciji instituta. Dostavljena je lista od 86 pacijenata koje je lečio profesor Kovačević. Predlog radne grupe je da je odbor zaključio da predstavku prosledi Ministarstvu zdravlja, sektoru za inspekcijske poslove na nadležnost, sa predlogom da, saglasno članu 208 Zakona o zdravstvenoj zaštiti, sprovede vanrednu spoljnu proveru kvaliteta stručnog rada u ovoj zdravstvenoj ustanovi s molbom da odbor izveste o postupanju istog. 16. predstavka je predstavka sindikata 06-1998/17 medicinskih sestara i tehničara Srbije. Predmet je zahtev i urgencija sindikata za hitno organizovanje sastanka sa članovima odbora radi pronalaženja optimalnih rešenja za poboljšanje statusa zaposlenih medicinskih sestara i tehničara Srbije, uslova rada, niskih zarada, nedostatka bezbednostnih mera, uvećanja procenata invalidnosti i zaustavljanja trenda odljeva kadra u zemlje okruženja. Zahtevi zahtevaju hitno definisanje rešenja za probleme medicinskih radnika radi unapređenja funkcionalnosti zdravstvenog sistema i kvaliteta pruženih zdravstvenih usluga. Predlog radne grupe je da imamo u narednom periodu, u skorije vreme, zakažemo i organizujemo sastanak sa radnom grupom. 17. predstavka jeste od direktora Stomatološke komore Srbije, predmet inicijativa direktora profesora dr. Vitomira Konstantinovića za formiranje kancelarije za stomatologiju pri Ministarstvu zdravlja radi stručne, praktične i prvovremene pomoći iz oblasti stomatološke zdravstvene delatnosti, što bi pomoglo rešavanju problema i izazova stomatološke struke u Srbiji. Predlog radne grupe je da se inicijativa prosledi Ministarstvu zdravlja na razmatranje s molbom da odbor izveste o ovom pitanju. 18. predstavka je opština Kula, predsednik Skupštine opštine Kula. Predmet inicijativa za izmenu člana 75 nacrta Zakona o zdravstvenoj zaštiti, koji propisuje da je dom zdravlja zdravstvena ustanova koja obezbeđuje, pored ostalog, i hitnu medicinsku pomoć ili urgentnu medicinsku pomoć, dok se ne stvore uslovi za formiranje zavoda za hitnu medicinsku pomoć koji bi funkcionisao u Zapadnobačkom okrugu. Predlog je da se inicijativa prosledi Ministarstvu zdravlja, radnoj grupi za izradu novog zakona na razmatranje. 19. predstavka, Sonja Hadži Borjanović iz Novog Sada.
uputila je zahtev za vanrednu spoljnu kontrolu kvaliteta stručnog rada i higijenskih uslova u Institutu za plućne bolesti Vojvodine u Sremskoj Kamenici zbog propusta u lečenju pacijenta Hadži Aleksandra, njenog supruga, što je dovelo do smrti usled krvne zaraze sepse. Predlog radne grupe je da odbor je zaključio da predstavku prosledi Ministarstvu zdravlja, sektoru za inspekcijske poslove, na nadležnost sa predlogom da, saglasno članu 208 Zakona o zdravstvenoj zaštiti, sprovede vanrednu spoljnu proveru kvaliteta stručnog rada u ovoj zdravstvenoj ustanovi, kao i s molbom da odbor izveste o postupanju. Inače, grupa je dobila, odnosno naš odbor za zdravlje, odgovore na sledeće predstavke iz prethodnog perioda. To ćemo proslediti svim narodnim poslanicima iz odbora za zdravlje, naravno, odnosno podnosiocima. Ja se zahvaljujem koleginici Dragani Barišić i samo bih dopunio ovaj izveštaj. Pre svega zadovoljstvo mi je vezano za stav 6 ovog izveštaja da kažem da je Sandra Prodanović-Maslarević već operisana, dakle, i da smo hitno reagovali kao odbor i radna grupa u celini, kontaktirali Ministarstvo zdravlja i praktično omogućili pacijentkinji da u jednom vrlo, vrlo kratkom vremenskom periodu i ostvari svoje pravo, naravno uz pomoć budžetskog fonda za lečenje oboljenja i stanja koje se ne mogu uspešno lečiti u našoj zemlji. Žao mi je što se porodica Stojiljković iz Trstenika nije javila, dakle, zato što je i vezano za ovaj problem praktično nađeno rešenje, ali nažalost dokumentacija nije do dana današnjeg stigla. Takođe bi dopunio tačku 13, dakle, a tiče se molbe poslanice Janjušević vezano za izveštaj Ministarstva bez portfelja koji vodi gospođa Slavica Đukić-Dejanović. Izveštaj je dostavljen umeđu vremenu, dakle i uredno poslat uvaženoj koleginici. Otvaram diskusiju po ovoj tački dnevnog reda. Ako nema prijavljenih za reč, stavljam na glasanje predlog radne grupe u celini, ko je za, ko je protiv i ko je uzdržan. Otvaram glasanje, izvolite. Zahvaljujem se, zaključujem glasanje. Konstatujem da je sa 10 glasova za, jedan narodni poslanik, odnosno član odbora za zdravlje nije glasao, usvojen ovaj predlog radne grupe. Dakle, konstatujem da odbor usvojio predlog radne grupe za postupanje po predstavkama. Takođe, ovo je otprilike da vam pružim jednu informaciju. Dakle, hoću da vas podsjetim na značaj saradnje i podrške Međunarodne organizacije Global fonda za borbu protiv HIV, AIDS-a, malarije i tuberkuloze, što je bila tema nekih naših ranijih predstavki. Te s tim u vezi imam obavezu da vas informišem o sastanku i aktivnostima koje sam u svojstvu predsednika odbora imao 7. jula 2017. godine u Narodnoj skupštini, kada sam se sastao sa predstavnicima organizacije civilnog društva i to onih koji žive sa HIV-om, zatim organizacije osoba koje imaju neku drugu infektivnu bolest ili predstavljaju grupe u riziku, kao i predstavnicima nevladinih organizacija koji pružaju usluge ovoj ciljnoj grupi. Cilj ovog sastanka jeste potreba da se u skladu s propisima, smernicama i preporukama Global fonda formira novi savet za praćenje sprovođenja projekta iz ove oblasti, što je preduslov saradnje sa fondom. S obzirom na to da je Vlada Republike Srbije odredila Ministarstvo omladine i sporta za nosioca ovog projekta kao predsednik odbora za zdravlje i porodicu, u čijem je delokrugu uređivanje sistema zdravstvene zaštite i očuvanje i unapređenje zdravlja stanovništva, pozvan sam da koordiniram početak ovih aktivnosti koje je u prethodnom periodu vodilo Ministarstvo zdravlja. Imajući u vidu da je kratak rok za prijavu za sredstva Global fonda, dakle, neophodno je da jednim zajedničkim dogovorom sa organizacijama civilnog sektora na transparentan način dođe do rešenja za izbor novih članova Saveta za praćenje i sprovođenje projekta iz oblasti HIV-a, malarije i tuberkuloze. Dakle, pošto je reč samo o informaciji, dakle, ovde nema rasprave, zaključujem ovu tačku 4, prelazimo na tačku 5, to je tačka razno. Da li neko traži reč? Izvolite. Ako nema prijavljenih za reč, zaključujem 9. sednicu Odbora za zdravlje i porodicu i zahvaljujem vam se.